ние веќе дужен из година уназад, практично сезона градевинска крене још негде во марту месецу са првим неким лепим данима и трае малтене тамо до новембра. И због тога да не би улазили у процедурални проблеми, односно да око спровођење набавки ми обично неколико послова уговоримо крајем године и свесно их реализујемо почетком, дакле, наредне сезоне, како бисмо од старта имали неке инвестиције на располагању за само извођење радова. Тако је било и ове године. Кренули смо, ако се сећате, са радовима у селу Станичење и Велики Суводол, тамо су, значи, уговори са извођачима подписани крајем прошле године и реализација се извршила почетком ове градевинске сезоне, негде у марту, априлу, не сећам се тачно. A onda se kasnije nastavilo sa novim investicijama koje su predviđene u budžetu grada. Da kažem, nije ni jedan poseban deo grada targetiran kao i ranijih godina. Mislim da smo napravili dobru disperziju, da je rađeno i da će se raditi u različitim delima grada i naravno u većem broju sela. Pa shodno tome, do sada ono što je od novih poslova završeno, to su pre svega naravno radovi u selu Činiglavci, Srećkovac i Bari Čiflik. Tamo su završene one investicije koje su bile planirane, znači rađene su sokaci, ulice, kako je to bilo predviđeno planom, a ovde u gradu, pre svega ulica Save Kovačevića, investicije koje je započeta prošle godine, ove godine završena, dakle, urađena je deonica te ulice od Ljubavnog mosta do ulice Milove Manića sa izgradnjem novog kružnog toka, sa novim trotoarima, novim parking mestima i tako dalje. Rađen je potez, odnosno dvorište zgrada Stevana Sremca, takođe nekih 20 parking mesta sa ovim spoljnim uređenjem tog prostora i nedavno je završena ulica Gavrila Principa, tamo je naš izvođač Kubik Trans prethodno zamenio vodovodnu mrežu, a onda pristupio uređenju trotoara i kolovoza. Ono što se trenutno radi po pitanju asfalterskih radova jeste priprema za asfaltiranje ulice Prote Mate u naselju Prčevac, tamo je vodovod već odradio zamenu vodovodne mreže, trenutno se postavljaju ivičnjaci i očekujemo da verovatno do kraja ove nedelje ili možda početkom sledeće bude asfaltiranje. Takođe, ovih dana treba da počnu radovi u nekoliko ulica, to su Grobljanska ulica u romskom naselju, ulica Crni vrh u naselju Kavak, jedan sokak u Gnjilanu iznad bolnice kod bivše kafane Lužnica i očekujemo vrlo brzo uvođenje u posao za rekonstrukciju staza na Keju, to je dakle potez od Ljubavnog mosta do Želećevog mosta, ove su dole, znači staze pri dnu, pored vrtića Neven i nadalje, kažem, do Želećevog mosta, tu će se raditi behatne staze, pošto su te betonske staze poprilično propale, u lošem su stanju i mi smo taj projekat odradili, ta investicija će biti realizovana, a sprovode se trenutno javne nabavke za uređenje trotoara ulice Dragoljuba Milenkovića, to je potez od gimnazije tamo do ulice Stevana Sremca, tamo će se znači raditi i trotoari sa blagim proširenjem ulice i jedna zahtevna investicija, to je rekonstrukcija ulica 8. septembra 46. divizije u naselju Senjak, to će se raditi dakle i jedan projekat za obe ulice, tamo se planira i zamena vodovodne mreže i izmeštanje kanalizacione mreže i naravno uređenje trotoara i kolovoza. Posle toga sledi još niz investicija do kraja godine, ali one su sve uslovljene prethodnom zamenom vodovodne mreže od strane javnog preduzeća Vodovo, tako da mi čekamo tu dinamiku da uskladimo sa vodovodom i ja očekujem da do kraja građevinske sezone, kažem tamo možda čak i do novembra meseca, još nekoliko ulica budu odrađene. To su investicije. Samo podsjetimo da se prisjetimo koliko je to para ukupno izdvojeno budžetom, planom? Pa budžetom je negde oko 350 miliona dinara samo za putnu infrastrukturu, plus projekti LEED koje finansira Ministarstvo građevine. Grad Pirot je aplicirao sa 5 projekata i 6. projekat koji trenutno izrađujemo. Da podsjetimo samo, to su trotoari u ulicama Takovska i Kozaračka, zatim uređenje prostora oko zgrada u ulici Pradraga Boškovića, to je ovaj potez iza one bivše U-banke, i ulici Omilinskih brigada, to su zgrade Solidarnosti, zatim ulica Ruđera Boškovića, to je ulica pored hidroelektrane koja prolazi, koja je u lošem stanju, i prevršavamo projekat i očekujemo dakle, da grad aplicira i sa tim projektom, a to je ova glavna ulica, znači rekonstrukcija glavne ulice sa kompletnom infrastrukturom, od semafora, odnosno od ulice Lava Tolstoja do ulice Momčila Milutinovića. Sve to finansiraće ministarstvo?
Tih šest projekata finansira ministarstvo, kažem, trenutno je grad aplicirao sa pet, ovaj šesti u pripremi. Projekti se usklađuju u dogovoru sa ministarstvom. Da li se zna cifra koja se odobrena i izdvojena? Tako je, to je oko 2,2 miliona evra i otprilike tih šest projekata se uklapaju u tu opredeljenu cifru.